Dobro večer, ja sam Jelena Popivo, da vi gledate Telemaster, a ovo su vesti dana. Predstavljena prva studija o posledicama NATO bombardovanja deca od 5 do 9 godina skloni oboljevanju od malignih bolesti. Predsednici Srpske i Srbije u Beogradu, radovi na autoputu Beograd-Bijeljina-Sarajevo počinju na Vidovdan. Opozicija najavljuje naredni nivo protesta i građansku neposlušnost. Država neće dozvoliti blokadu puteva, poručuje Vučić. Tema Telemastera, da li će prva pravosnažna presuda po kojoj će banka morati da vrati klijentu novac za osiguranje stambenog kredita kod nacionalne korporacije pokrenuti lavinu tužbi. 135 miliona eura su banke nezakonito naplatile na taj način. Prosvetari ogorčeni zbog najava da će nastavnici morati roditeljima da pravdaju svaku ocenu manju od petice. Mislim da je ministarstvo pogrešilo što nije napravilo prvo viziju i misiju, a tek onda spustilo po dubini pravilnik. U sredu potpuno oblačno s kišom, najviše 15 stepeni, od četvrtka sunčano i toplije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik razgovarali su u Beogradu o aktuelnim političkim pitanjima, nastavku u saradnji i kapitalnim infrastrukturnim projektima. U drugoj polovini juna počeće radovi na deonici Kuzmin-Sremska Rača, koja je deo autoputa Beograd-Bijeljina-Sarajevo, izjavio je Vučić i najavio ulaganje u vrednosti od preko 8 miliona evra u opštine u Republici Srpskoj. Dodik je srpskog predsednika obavestio o političkim događajima u federaciji, odnosno o procesu formiranja organa vlasti koje, kako kaže, nemaju izborni legitimitet. Konkretni projekti, ulaganja u opštine, podsticaji za investitore, sve to i još više Srbija namerava da u narednom periodu realizuje u okviru njene kontinuirane saradnje sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom, poručio je predsednik Vučić. Negde je naša želja da u svakoj opštini u Republici Srpskoj, a želeli bismo to i u federaciji ukoliko dobijemo zahteve. Dobili smo zahteve, mislim, određene iz Drvara i Grahova. Spremni smo i za opštine koje nisu većinski srpske da to slično učinimo. Dakle, reč je o projektima u ukupnom iznosu 8.405.000 evra. To će biti na raspolaganju, kao što smo već činili u ranijem periodu. Kada to budemo platili, to će biti ukupno bespovratnih sredstava oko 32 miliona evra. Smatram da je ovo jedna snažna podrška ljudima širom Republike Srpske. S ovim projektima ćemo kompletirati jednu zamisao da u svakoj opštini u Republici Srpskoj ima ih 62, bude jedan od projekata koji je iniciran iz ovih sredstava, tako da ideja je da Srbija bude prisutna u svakoj, naravno, opštini Republike Srpske. Dodik i Vučić su razgovarali i o političkim odnosima Srbije i Bosne i Hercegovine. Predsednik Vučić je s tim u vezi izrazio nadu da će Savet ministara BiH uskoro biti formiran i da naša zemlja želi najbolje moguće odnose sa federacijom. Dodik je predsednika Srbije obavestio o procesu formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini, dodajući da one nemaju legitimitet. Postoji naravno spremnost srpske strane koja je davno koncipirala svoju politiku na nivou Sarajeva odmah nakon oktobarskih izbora, a naravno i hrvatske strane koji su poslali svoje reprezentacije, političke reprezentacije u Sarajevo, ali ostaje jedna nedovršena stvar u okviru bošnjačke političke elite, a očigledno postoji i namjerna opstrukcija da se ono što pripada Ustavu Srbima nakon izbora da to zauzmu. Na sastanku je bilo reči i o aktuelnim dešavanjima u Srbiji. Dodik je ocenio da su najnoviji protesti usmereni ka destabilizaciji Srbije i njenih regionalnih i međunarodnih pozicija. Govoreći o procesu abolicije, predsednik Vučić kaže da se nada da će oni koji su prekršajno osuđeni biti oslobođeni u drugostepenom i apelacionom postupku, jer smatra da su bili zloupotrebljeni. Podseća da odluke o pomilovanju može da donese samo za one protiv kojih se vodi ili protiv kojih je završen krivični postupak. Na to ne mogu da utičem, ali što smem da kažem kao čovek običan, zašto bih želeo da ti ljudi koji su za prekršaje osuđeni u prvostepenom postupku da u drugostepenom ili u apelacionom delu budu oslobođeni svi? Voleo bih zato što nisu ti ljudi odgovorni, već oni koji su ih zloupotrebili. Ne znam kakva će biti odluka prekršajnog apelacionog suda, bilo bi veoma dobro i lekovito, verujem, da ti ljudi vide i kako su upotrebljeni i zloupotrebljeni od najgorih u ovoj zemlji.
a predsednik Narodne stranke i jedan od lidera Saveza za Srbiju, Vuk Jeremić, najavio je da će protesti u Beogradu i drugim gradovima Srbije preći na naredni nivo, što bi prema njegovim rečima podrazumevalo razne forme građanske neposlušnosti. Predsednik Aleksandar Vučić uručio je orden srpske zastave drugog stepena predsedniku upravnog odbora Gazproma Aleksiju Mileru uz ocenu da je Miler pokazao srcem, a ne novcem, kako poštuje malu zemlju, slobodarski opredeljenu i njen narod, koji je uvek uspevao da sačuva svoju zemlju. Predsednik je Milera odlikovao za naročite zasluge u razvijanju i učvršćivanju miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa Srbije i Rusije. Принимаю эту награду как оценку работы всех. Велико хвала нашим српским партнерима, српским пријатељима на конструктивном и заједничком раду. Руско-српска сарадња ће јачати. Наше партнерство у енергетици ће се ширити и радићемо на новим пројектима. Газпром ће увек бити уз вас. Последњих година се испоручује више гаса него што је предвиђено, 150 милиона кубних метара, што ван сваке сумње сведочи о успешном социоекономском развоју Србије. Дајемо све од себе да појачамо транспорт и испоруку gasa na srpsko tržište. Srbija neće zaboraviti što zahvaljujući vašem razumevanju, istinskoj posvećenosti, našoj saradnji i otvorenom odnosu ne nailazimo na probleme u nabavci i isporuci gasa svojim potrošačima, jer razvoj gasnog tržišta predstavlja osnovu naše energetske bezbednosti. Dragi prijatelji, nisu ovo jedine zasluge Aleksija Borisovića Milera. U pamćenju srpskog naroda će zauvek ostati velikodušna podrška koju nam Gazprom na čelu sa vama pruža u obnovi jedne od najvećih srpskih svetinja, hrama Svetog Save, koja kao zavoštanje budućim pokoljenjima Srbije, ali i Rusije, simbol bratske saradnje dva pravoslavna naroda. Dobre vesti za građane kojima su banke naplaćivale trošak nacionalne korporacije za osiguranje stambenih kredita. Naime, Viši sud u Beogradu je tokom prošle nedelje doneo prve pravosnažne presude u sporovima između klijenata i banaka, kojem je presudio da su davaoci kredita nezakonito prebacivali troškove namenjene nacionalnoj korporaciji na građane i naložio da im se novac uz kamatu vrati. Dejan Gavrilović iz Udruženja bankarskih klijenata Efektiva smatra da je ovo velika pobeda za oštećene građane, kojih prema istraživanju udruženja ima oko 90.000. Upozorenje da banke nezakonito prebacuju troškove nacionalne korporacije za osiguranje stambenih kredita na svoje klijente, udruženje Efektiva je više puta izdavalo, a vest da je nedavno prvi sudski spor rešen u korist klijenta je signal svima koji smatraju da su oštećeni da pravdu potraže na sudu, kaže Dejan Gavrilović iz Efektive. Tu se krše dva zakona. Prvo, zakon o obligacionim odnosima, koji propisuje da banka sve troškove koje ima u postupku odobravanja kredita može da ukalkuliše, mora da ukalkuliše u kamatnu stopu i da to bude jedina cena kredita koju korisnik plaća. Drugo, prekršen je zakon o osiguranju, jer banka tuđim novcem osigurava svoj plasman. 90.000 korisnika stambenih kredita u Srbiji koji su osigurani kod nacionalne korporacije, nadamo se ovom presudom, dakle, dobija šansu da vrati svoj novac nazad. To je novac u pitanju, u iznosu od par stotina eura do nekoliko hiljada evra. Neka naša procena, ako na 90.000 korisnika stambenih kredita, po 1.500 evra u proseku, znači negde oko 135 miliona eura su banke nezakonito naplatile na taj način. Gavrilović kaže da ima poverenja u pravosudni sistem Srbije i smatra da će odluke u korist klijenata biti donete i u drugostepenim presudama, ali i u Vrhovnom kasacionom sudu, iako se naš pravni sistem ne zasniva na presedanima. Savet građanima je da pročitaju dobro sve ovo, da pročitaju dobro presudu, dali smo detaljno objašnjenje na našem sajtu i da onda u skladu sa tim i u skladu sa presudama koje su donete za troškove obrade kredita jednostavno donesu odluku. Na prvostepenim sudovima se donose presude i u korist banke i u korist klijenta, ali taj odnos je 5:1 u korist klijenata. I to nam, dakle, pokazuje da je većina sudija smatra da je ovde bilo nezakonite radnje i da će ovaj novac na kraju biti vraćen korisnicima u ruke sa odgovarajućom zateznom kamatom. Iz Udruženja banaka za Telemaster kažu da će u narednim danima detaljno razmotriti odluke koje su sudovi doneli, a do tada ostaju pri prethodnom stavu da je u svim ugovorima bilo jasno naznačeno koje sve troškove klijent mora da plati.
Banke su u ugovorima o stambenim kreditima osiguranim kod Nacionalne korporacije za osiguranje stambenih kredita jasno naznačile, kako u predugovornoj fazi, tako i u fazi zaključenja ugovora o kreditu, da klijent preuzima trošak premije osiguranja. Klijenti koji su se opredelili za ovaj model kredita otplaćivali su stambeni kredit po kamati koja je znatno povoljnija od kamate na kredite koji nisu osigurani kod Nacionalne korporacije. A iz Narodne banke Srbije pozivaju na uzdržanost i smatraju da je rešenje sporova moguće mirnim putem. Narodna banka Srbije smatra da je u interesu ugovornih strana da sporne odnose rešavaju mirnim putem, jer se na taj način izbegavaju sudski troškovi koji nastaju u slučaju podizanja tužbe i pokretanja sudskog postupka, a korisnici finansijskih usluga mnogo brže dolaze do prihvatljivog rešenja. Svaki korisnik, međutim, ima pravo da odluči na koji će način da štiti svoja prava i interese, navodi se u saopštenju Narodne banke Srbije. Naučno-medicinska studija koju je Komisija za utvrđivanje i istraživanje posljedice NATO bombardovanja uradila sa Institutom za javno zdravlje Milan Jovanović Batut je pokazala da kod dece u uzrasnoj grupi od 5 do 9 godina, a koje su rođena posle 99. godine, postoji određena tendencija rasta oboljevanja od malignih bolesti. Značajan porast oboljevanja je postojao i u grupi od 15 do 18 godina, ali rezultati kada je reč o toj grupi mogu biti poznati tek za nekoliko godina, rekao je predsjednik komisije Darko Laketić. Fokus istraživanja je bio na deci. Govorimo o ovom istraživanju, dakle, koji smo radili sa Batutom, upravo zato što kod odraslih ljudi postoji mnoštvo faktora rizika, poput pušenja, gojaznosti i tako dalje, i na taj način ne možemo sa visokim stepenom sigurnošću reći koji je faktor presudno delovao na nastanak bolesti. Kod dece je pak sasvim drugačija stvar, kod dece nema značajnih faktora rizika ili su minimalni i zato su ovi rezultati o kojima govorim i validni. Ovo istraživanje, dakle, nam nedvosmisleno pokazuje da su više generacija u određenom osetljivom periodu bile izložene nekom faktoru koji ih je učinio osetljivijim za oboljevanje od određene maligne bolesti u odnosu na druge generacije u istom uzrastu. Takođe, ono što je vrlo bitno i što želim da kažem jeste da je neophodno dalje pratiti kroz faktor vreme sve ispitivane generacije i kroz još jednu dugoročnu analizu doneti još značajnije i relevantnije zaključke. Izricanje pravosnažne presude po žalbama haškog optuženika Radovana Karadžića, zakazano za sutra u 14 sati u Haškom tribunalu, biće prenošeno 30 minuta odloženo, saopšteno je iz Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove. Bilo kakvo snimanje prenosa uživo unutar zgrade mehanizma strogo je zabranjeno iz, kako se navodi, operativnih razloga, kažu u Hagu. A o nastavku Telemastera nakon kraće pauze saznaćete. Kako je Košarkaški savez Srbije obeležio 100 dana do početka evropskog prvenstva za žene? Na Svetski dan reciklaže puštena u rad 202 podzemna kontejnera i 7 zvona za odlaganje staklene ambalaže. Gledate Telemaster, nastavljamo sa vestima iz sveta. Predsednik Kazahstana, 78-godišnji Nursultan Nazarbajev, podneo je ostavku posle skoro 30 godina na vlasti, o čemu je obavestio građane tokom obraćanja naciji. Rekao je da odluka nije bila ni malo laka, ali nije naveo razlog za takav postupak. Ostavka stupa na snagu sutra. Prema Ustavu Kazahstana, umesto Nazarbajeva će do kraja njegovog mandata 2020. godine šef države biti predsednik Gornjeg doma parlamenta. Na mestu predsednika Nazarbajev je bio od 1990. godine, a na poslednjim izborima 2015. godine reizabran je na petogodišnji mandat sa osvojenih skoro 98% glasova. Vraćamo se domaćim temama. Nastavnici u Srbiji moraće roditeljima da opravdaju svaku ocenu manju od petice. Predviđa novi pravilnik o ocenjivanju srednjoškolaca koji je u pripremi. Nova pravila o ocenjivanju đaka po kojima roditelj može da prigovori za svaku ocenu, a nastavnik će morati da ide na dodatno usavršavanje, odnosno seminare i dodatne edukacije, izazvalo su ogorčenje prosvetnih radnika. Roditelji, međutim, pozitivno ocenjuju najavljene novine. Novi pravilnik će postaviti prosvetnog radnika u još gori položaj, upozoravaju sindikatima, jer će nastavnik na bilo kakav prigovor ocene morati da podnosi izveštaj direktoru škole, a ako direktor proceni da je nastavnik bio strog, stavit će ga pod pedagoški nadzor. Mislim da je ministarstvo pogrešilo
što nije napravilo prvo viziju i misiju, a tek onda spustilo po dubini pravilnike. Ne zanemarujem da su pravilnici važni i pravila ponašanja moraju da se poštuju. Svi ovi pravilnici izašli su iz Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja koji je menjan 2017. godine u oktobru i čini mi se da tu postoji ključ. Dakle, u tom zakonu vidjet ćete prvo prava učenika, a tek onda u sledećem poglavlju obaveze učenika. Dok ne budemo decu naučili da imaju prvo obaveze, pa onda svoja prava, sve ovo nekako mi se čini deplasirano. I dok prosvetni radnici smatraju da će se naći u još gorem položaju koji je dovoljno loš, roditelji su zadovoljni novim dopunom pravilnika. Razgovarao sam sa nekim od roditelja i mislim da roditelji mogu da budu zadovoljni, da nastavnici ne bi trebalo da imaju problem i da zapravo mi sve vreme govorimo o potrebi saradnje i poprosto vidimo koji je način da nastavnici i roditelji bolje sarađuju. Mi uvek imamo neka zakonska rješenja da se neka prava ostvare, ali nekako nedostaju ponekad i ti mehanizmi kako da se ta prava i zaštite ili provere, tako da zaista nekako ne vidimo da može da bude problem da ukoliko je neko nezadovoljan, da eto, ima priliku da to proveri, da neko drugi to proveri, tako da mislimo da to ne bi trebalo da stvarno predstavlja nikome problem i da ne vidimo problem da eto, stvari budu transparentnije. Janković tvrdi da je utisak da će se mnogi kolege naći uvređene jer se stiče utisak da je čitavo društvo obeležilo nastavnike kao ljude koji su krivi za ovako obrazovanje. Dakle, obrazovanje jednog društva je jedan društveni problem i mora se sagledavati na razne načine i najbolje bi bilo sa različitih aspekata. Jedino kad se svi dogovorimo šta mi hoćemo, ako hoćemo obrazovanu naciju i obrazovno visok nivo nacije, onda mi moramo da znamo da obrazovanje jeste nešto čime se bavi društvo, čime se bavi država, čime se bave oni koji rukovode državom, čime se bavi svaki pojedinac, vi, svi mi, ja naravno, moje dete. Dakle, svi mi moramo da učestvujemo u tome da nam bude u obrazovanju bolje. Mi gledamo u jedno drvo koje se zove mogućnost ocenjivanja, da li ćemo dati trojku, dvojku, četvorku, da li će biti zadovoljan roditelj, da li će biti zadovoljno dete, da li je motivisan nastavnik, a ne vidimo šumu. A šuma u stvari jeste srpsko obrazovanje koje pati sve ovo vreme kad mi govorimo o nekakvim pravilnicima. U Beogradu su povodom Svetskog dana reciklaže puštene u rad 202 podzemna reciklažna kontejnera i 7 zvona za odlaganje staklene ambalaže. Tim povodom zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić obišao je jedno od tih reciklažnih ostrva u Mirjevu. Reciklažna ostrva se trenutno nalaze na 59 lokacija u Beogradu, a prošle godine u Beogradu je postavljeno 198 podzemnih reciklažnih kontejnera, tako da ih sada ukupno ima 400. Vesti iz sporta. Košarkaški savez Srbije obeležio je 100 dana do početka evropskog prvenstva za žene koje će organizovati zajedno sa Letonijom, puštanjem sata koji će odbrojavati vreme do starta turnira. Evropsko prvenstvo za košarkašice održat će se od 27. juna do 7. jula. Poznato je da će po jedna grupa igrati u Nišu i Zrenjaninu, dok će eliminacione runde biti u Beogradu. Beograd će još jednom dokazati, to verovatno biti Beograd, Niš i Zrenjanin znaju da budu najbolji domaćini, da pošaljemo onu jasnu poruku toplog gostoprimstva Srbije i svih naših građana. Ovo takmičenje je izuzetno važno zato što promoviše sport, ali još važnije promoviše ženski sport. Drago mi je da će Srbija ponovo pomeriti granice, siguran sam da ćemo biti najbolji domaćini, a naš najveći uspeh je sigurno ako posle ovog takmičenja makar 5 novih devojčica krenu stopama Ane Joković, sestre Dabović, Sonje i svih ostalih naših kraljica, kako smo ih prozvali posle olimpijskih igara u Rio de Janeiro. Iskreno se nadam da ćemo da uživamo u odličnoj organizaciji, u dobrim igrama i našoj reprezentaciji pomoći da stigne do završne faze. Ja sam zaista veoma ponosna na naše košarkašice. Ja mislim da su one već dosegle zvezde. Iskreno verujem da će to ponoviti
na evropskom prvenstvu, mi smo uz njih, naša obaveza je da stvorimo uslove, da budemo dobri domaćini, mi ćemo to sigurno uraditi, verujem da svi koji budu došli u našu zemlju će takođe u našoj zemlji uživati, ali ja mislim mi najviše jer ćemo sigurno i pobediti. Vremensku prognozu omogućio vam je Herbico K2D3 za jače kosti i vitalne zglobove. U Srbiji je umereno do potpuno oblačno na severozapadu i zapadu sa slabom kišom, dok se u ostalim predelima očekuje uglavnom suvo. Duvaće slab do umerene severozapadni veter, minimalna temperatura od 4 do 8, maksimalna dnevna do 15 stepeni. U Beogradu umereno do potpuno oblačno uz manje uslove za slabu kišu uglavnom toku jutra. Duvaće je slab do umeren severozapadni veter, maksimalna dnevna temperatura oko 11 stepeni. U četvrtak sunčano i malo toplije, jedino se na jugu i istoku očekuje više oblačnosti, u toku jutra ponegde i slaba kiša. U toku jutra na severu i zapadu Srbije biće uslova za slab mraz, maksimalna temperatura do 16 stepeni. U petak jutro vedro i hladno, ponegde sa maglom i slabim mrazem, tokom dana sunčano i toplije, maksimalna temperatura 14 do 20 stepeni. Za vikend sunčano i još toplije, maksimalna temperatura i do 23 stepena. Hronično obolelim osobama i meteoropatama savetuje se opreznost usled relativno nepovoljnih biometeoroloških prilika. Naročito izražene tegobe mogu imati astmatičari i cerebrovaskularni bolesnici. Mogući su glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. Vremensku prognozu omogućio vam je Herbico K2D3 za jače kosti i vitalne zglobove. Gledali ste Telemaster. U nastavku programa sledi intervju dana. Na aktualne pitanje odgovara ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Hvala vam na pažnji i prijetno.